iz tog plana kapitalnih investicija ono što će se ove godine realizovati, dakle pomenuli smo ovo uređenje parking prostora oko stambenih objekata, to da ne ponavljamo, pomenuli smo sela koja će biti obuhvaćena ovim ovogodišnjim planom. Što se tiče grada, radit će se ulica Meše Selimovića, eto to je ulica koju ste imali više puta. A to je ona uličica tamo. I to sam hteo da vas pitam. Projekat je urađen za to pre 2 ili 3 godine i eto sada je rebalansom opredeljen iznos. To je zaista jedna mala investicija i eto bit će ove godine to realizovano. Pomenuli smo već ulica Predraga Boškovića, radit ćemo ulicu Revolucionih sindikata u naselju Đeram, jedna od najproblematičnijih ulica u tom naselju trenutno. Mislim da tamo ne vredi bilo kakvo krpljenje, radit će se najprije zamena vodovodne mreže, zatim kompletno asfaltiranje preslaka. Takođe ulica Đure Jakšića, malo čas sam baš prošao tamo da vidim kakva je situacija, loša. Tamo će vodovod takođe menjati vodovodnu mrežu i nakon toga ide preslaka kolovoza. I ulica Njegoševa sa delom ulice Kneza Miloša, ulica Kneza Miloša koja je dakle, dosta ruinirana na potezu od Slavonske ulice pa do Velikog mosta. Taj deo će se presvući novim asfaltom i ulica Njegoševa koja je ispred Velikog mosta sa leve strane. Ovo je jedna mala manja ulica. Dakle, to su otprilike neke investicije koje sa ovima koje smo već pomenuli od maločas, sa kojima ćemo se boriti, da tako kažemo, ove godine.